Zaječar je jedan od 5 gradova u Srbiji koji će dobiti lokalni savet Mladi u riziku u okviru istoimenog projekta koji finansira Evropska komisija, a sprovodi se u Srbiji, Crnoj Gori, Bosni i Hercegovini i Sloveniji. Nosilac projekta za Srbiju je Timočki omladinski centar. Projekat su podržali Ministarstvo za omladinu i sport i Fond za otvoreno društvo. Ministarstvo za omladinu i sport podržalo je projekat Mladi u riziku jer želi da mladima u Srbiji pruži jednake šanse, izjavila je državna sekretarka u tom ministarstvu Ivana Kovačević. Ona je podsjetila da su od formiranja ministarstva otvorene 124 kancelarije za mlade širom Srbije. Mi smo na neki način motivisali lokalne samouprave, davali im i finansijsku podršku za početak da otvore kancelarije. Ja se zahvaljujem svim lokalnim samoupravama koje su do sada prepoznale mlade kao vrlo važne na svom lokalu i koje su otvorile kancelariju. Zatim smo im pomogli zajedno sa našim partnerima kao što je GIZ i sa drugim međunarodnim organizacijama da razviju lokalne akcione planove koje sada treba širiti malo više i sa ovom temom. Zaječar ima kancelariju za mlade, ima i lokalni akcioni plan. U najavi je formiranje saveta za mlade. Hoću samo da kažem da je i cela inicijativa za ministarstvo i telo koje će se baviti mladima upravo potekla iz Zaječara. Tako da Zaječar ima i iskustvo i tradiciju što se tiče omladinskog aktivizma. Postoje 3 grupacije rizika. Jedna grupacija je ekonomski, drugi je socijalni, treći je zdravstveni, da su oni usko uvezani, pa samim tim i kampanja koju smo pokrenuli, ovo je vezano za mladu riziku, slobodi u sigurnosti, vidite te 3 mrlje koji prezentuju ta 3 rizika koje su na neki način i usko povezana. Timočki omladinski centar, kao lider među partnerima u regionu koji se bave brigom o mladima, uveren je da će, pored Zaječara, najavljeni projekat zaživeti i u Nišu, Užicu, Kragujevcu i Novom Sadu.